Zanimljivo je. Ovo i nije loše. Čak što više, ovo je super. Ćao, pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli na još jedno druženje na kanal Iggy the Cook. Evo danas vas uz vino dočekujem, jedno lepo Chianti italijansko vino. Danas sam rešio da vam napravim jedno jelo posno, počeo je post za sve pravoslavne narode, pa da vidimo šta može zanimljivo i ukusno da se jede, a može, verujte mi. Ja sam rešio za nešto jednostavno, za nešto brzo, onako šareno jelo sa puno povrća, ima tu i nekih, neću kažem tajnih sastojaka, malo neobičnih sastojaka, veoma se brzo pravi, lako vidjet ćete, na kraju ćemo da degustiramo pa da damo sud. Pa hajde da vidimo kako izgleda to posno jelo.
ste kako izgleda to postno jelo, vidjeli ste da je ono šarenoliko, vidjeli ste da je ukusno, vidjeli ste da je jako zanimljivo, pa možete se usuditi da ga napravite. Ja ću sad da probam, vidite kako to šareno izgleda, ima dosta povrća, to je bitno. Sad kako je to povrće, prskano, neprskano, bolje da ne razmišljam o tome. Zanimljivo je. Ovo i nije loše. Čak što viš, ovo je super. Ima i ti, prožimaju se ti ukus, nešto slično kao sataraš, mada tu ima i pečenog belog luka, ne zaboravite na pečeni beli luk. I zaista je odlično. Uz to ide neko belo vino, ide i crveno, ja imam i belo i crveno, ali ovaj put sam se odlučio za crveno. Pa eto, ako vam se svidao recept, zapratite moj kanal, to je potpuno besplatno, lajkujte video, delite. Na kraju videa ostavit ću vam spisak sastojaka da se brže i lakše snađete. I kao što volim da kažem na samom kraju, nikad nemojte jesti, a ni piti na prazan stomak. Živjeli!